U središte jedne velike banke ulazi sitna stara baka. Prilazi šalteru i kaže: želim da otvorim štedni račun i uplatim veću količinu novca na njega. I voljela bih da mi račun otvori direktor banke, lično. Blagajnik se nasmeja pa reče: gospođo, direktor se ne bavi takvim stvarima. Ne može svako da ode kod njega u kancelariju tek tako. Baka je nastavila da insistira, da odmah vidi direktora i zatim blagajniku pokaže svoju torbu punu eura. Kada je vidio koliko novca baka ima kod sebe, blagajnik odluči da ipak kontaktira direktore i ode do njegove kancelarije. Vraća se posle minut, dva i kaže baki: gospođo, imali ste sreće, direktor će vas primiti. Ulazi baka u direktoru kancelariju i on je zamoli da sedne u veoma udobnu kožnu fotelju i zatim reče: gospođo, rečeno mi je da želite da otvorite račun i da želite da vam ja to obavim, lično. Baka klimnu potvrdno glavom i reče: želim da mi vi lično otvorite račun i želim da uplatim 100.000 evra na njega. Direktor se zaprepasti kada baka iz torbe isvrnu gomilu novca na njegov sto, pa je upita: znam da me se ne tiče, ali otkud vam tolika hrpa novca? Baka se nasmeja, pa odgovori: ja se bavim klađenjem. Pošto sam već ovde, htela mi da se kladim s vama u 10.000 evra, da će vaši testisi do sutra u 10 da postanu kockasti. Direktor malo pocrvene pa upita: da li sam vas dobro razumeo, vi želite da se kladite da će moji testisi da budu kockasti? To je apsurdno. Ne možete dobijete takvu opkladu. Ozbiljno pogleda, baka ga upita: da li prihvatate opkladu? Iako je direktoru bilo veoma neprijatno, odluči da prihvati opkladu. U pitanju su 10.000 eura i nema šanse da izgubi. Zato reče baki: prihvatam vašu opkladu. Rukovaše se i baka krenu ka vratima. Okrene se i reče direktoru: ako nemate ništa protiv, povela bih jednog svedoka da potvrdi kada dobijem opkladu sutra. Direktor samo potvrdno klimnu glavu. Direktor je više puta u toku noći i narednog jutra proveravao oblik svojih testisa i oni su stalno bili normalnog oblika. Ujutru, kao što su se dogovorili, baka se pojavila nešto pre 10 časova u pratnji jednog gospodina u skupom modelu. Ušli su u direktoru kancelariju i seli u udobne fotelje. Direktoru je bilo veoma neprijatno da spusti pantaloni i gaći ispred starice, ali pomislio da će vrlo lako osvojiti 10.000 evra, što ga je motivisalo i on to uradi. Pa reče: kao što možete vidjeti, moji testisi nisu kockastog oblika. Baka stavi naočare i upita direktora: nadam se da nemate ništa protiv da to i sama proveri. Zatim rukama počne da opipava direktorove testise i tog trenutka sat na zidu pokaza tačno 10 časova. Baka, nasmejana i zadovoljna, izvadi svoje torbice 10.000 evra i dade ih direktoru uz reči: dobili ste opkladu. Direktor malo zbunjeno upita baku: izvinite gospođo, ali meni ništa nije jasno. Zašto se vi smejete iako ste upravo izgubili 10.000 evra i zašto vaš svedok ovoliko plače? Baka uz osmeh od uva do uva reče: sa njim sam se kladila u 50.000 evra da ću danas tačno u 10 da držim u svojim rukama testise direktora banke.